Koncert ruskog ansambla Aleksandrov koji je održan u Beogradu bio je posvećen 70-godišnjici pobede nad fašizmom. Na koncertu je nastupalo 120 izvođača, a program je obuhvatao hor, orkestar i balet. Prvi deo koncerta bio je posvećen pobedi nad fašizmom, dok je u drugom delu hor pevao neke od najlepših ruskih pesama. Spektakularnom koncertu prisustvovao je i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je ovom prilikom istakao važnost saradnje, poštovanja, ali i negovanja tradicije između Rusije i Srbije. Direktorka Ruskog doma u Beogradu počastvovana je zbog nastupa jednog od najistaknutijih ruskih ansambla u Beogradu. Prosto hoću skazati. Izuzetno mi je drago što ansambl Aleksandrov nastupa u Beogradu. Zahvalna sam im na programu koji su pripremili posebno za Srbiju. Rusi i Srbi dele tradiciju i istoriju, zbog čega su ovakvi događaji veoma važni. 70 godina pobede nad fašizmom, gledaoci će uživati u ovom divnom horu. To je hor Aleksandrov. Verujte da sam presrećena da smo uspeli, da su nam došli, to je jedan spektakl. I da ćemo obeležiti na adekvatan način 70 godina pobede nad fašizmom. A što se tiče naše saradnje, ovo je početak, jeli krećemo sad od jeseni, bit će tu još mnogo toga, ne bih htela sve da vam otkrivam, neka bude iznenađenje. U subotu je bio koncert u Budimpešti, večeras je ovde, a za dva dana je u Sofiji. I u ovom koncertu hala će biti, po ovome što sam pre 5 minuta gledao, imaće negde oko 1500 posetilaca, a ukupno može da stane 1592. Direktor ovog ansambla Malev Leoni Divanović podsjetio je da ansambl postoji 85 godina, da su počeli sa svega 12 ljudi, a sada imaju 250 članova i dodao da je ansambl do sada podsjetio više od 60 zemalja sveta. Ansambl rodio se u... Šta mogu da vam kažem o ansamblu? Ansambl je bio osnovan 1928. godine i prošle godine mi smo proslavili 85. godišnjicu našeg postojenja. I ova godišnjica vrlo široko se slavila po čitavoj Rusiji. Mi smo napravili koncerte na glavnim koncertnim lokacijama naše zemlje. Ansambl Aleksandrov u Srbiji je gostovao više od 10 puta.